Tu bi samo da dodam gospodin Roland Majer, kroz te kontakte, on je naš prijatelj, došli smo do Tigra, preko Mila, možemo da vam zahvalim za lepo dobrodošlicu. Prognoze i razvoj svega portfolio. Ostale firme koje imam su preko 20 godina od možemo da svaku novu firmu kroz tu našu, mrežu idemo dobro. Und liegen Unternehmen langfristig am Markt zu etablieren.